Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, uvaženi gosti iz Republike Bugarske, cenjeni poštovaoci dobre muzike, dobrodošli na zajednički koncert učenika čitališta Bratstvo 1869. iz Ćustandila i učenika muzičke škole dr. Dragutin Gostuški. Muzika je most koji nas spaja. Uvažajni dami i gospoda, skupi prijatelji, уважаеми гости од Република Бугарија, уважаеми почитатели на хубавата музика, заповядайте на совместен концерт ученици од читалиште Братство 1869 од град Ćustandil и ученици од музикално училиште доктор Драгутин Гостушки. Музиката е мост кој ни обедњава. Од свега што човек у животну нагону подиже и гради, ништа није у мојим очима боље и вредније од мостова, су речи нашег новеловца Иве Андрића. И управо тако, музика је тај мост који нас је вечера спојио. Два народа која не говори истим језиком, али ће се вечерас одлично разумети. Јер музика руши све баријере, и наша срца, без обзира ком народу припадају, почеће да куцају у истом ритму.